Dozvolite mi da u ime Saveza samostalnih sindikata grada Pirota i sva tri sindikata iz AHA Mure u stečaju pozdravim direktora Fonda solidarnosti Jablana Obradovića sa saradnicima. Normalno i u vaše ime pozdravljam direktora i saradnika. Današnjim danom je skinuta tabu tema da neće biti isplaćeni radnici po osnovu 9 minimalnih zarada koji im po zakonu o radu pripadaju. Normalno da je Fond solidarnosti budžetska ustanova i da mi moramo da razumemo i fond i vladu Republike Srbije s obzirom da je u toku finansijska konsolidacija Republike Srbije. Molim vas da svi oni koji danas primaju rešenja obrate posebnu pažnju na matični broj i broj tekućeg računa. Ako neko ima promenjen tekući račun, vi ste čuli preko medija da donese kopiju novog tekućeg računa i ovde na licu mesta predstavnici fonda to isprave kako bi mogla sredstva da se uplate na adekvatan račun.